Ljudi, ja sam Marko, dobrodošli u novu epizodu Pitanja i odgovori sa Markom. Danas ću odgovarati na vaša pitanja koje ste mi postavili na Facebooku. Onda krenemo. Lazar Basikić pita, zašto ljudi skidaju igrice kad mogu da ih kupe za 5.000? Pa verovatno zato što nisu normalni. Petar Novović pita, za kojom idejom si krenuo da snimaš? Pa ovako, ja sam krenuo sa idejom da budem popularan, ali posle mi se svidelo to što radim i više nije zbog popularnosti, nego zato što to mi je kao hobi, tako. Sljedeće pitanje. Jana Krešović pita da li imaš devojku? Zavisi ko pita. Nikola Perović pita, koji ti je omiljeni kanal? Pa meni je omiljeni kanal Serving Games BL zato što je mnogo smešan i zato sam i ja krenuo da snimam zbog njega. On mi je uzor neki. Dalje, Lazar Jeremija pita, da li si nekad igrao Samp? Samp, ako ne znam, neko je San Andreas multiplayer. Igrao sam naravno, igram ga i sada, ali manje, zato što igram više Minecraft i tako to. Maša Lukić pita, otkud ti želja da snimaš? Pa rekao sam u prošlom pitanju, pretprošlom, ne znam ja, želja zato što gledao sam Serving Games BL kanal i odjednom sam ja krenuo da snimam i sad mi se to sviđa. Anđela Pantić pita, u koga si zaljubljen? Pa zaljubljen sam u jednu devojčicu. Milutin Bresjanac pita, da li si kralj kako kažu? Pa naravno da jesam. Nedada Atonjić pita, koja ti je omiljena igrica? Pa imam ih više, ali najomiljeniji mi je FIFA World i Minecraft. Zato što, ne znam ja zašto Minecraft, zato što mi se baš sviđa kao i FIFA World. I tako to. Lazar Lukić pita, jel si počeo snimaš iz želje da budeš popularan? Pa počeo sam prvo da budem popularan, pa mi se onda svidelo i više mi nije cilj da budem popularan, nego jednostavno to mi je hobi. Nemam neki svoj cilj. Filip Petrović pita da li koristiš Sony Vegas? Pa Filipe, koristio sam Sony Vegas, ali nešto nije mi više radio. Pre mesec dana sam prestao da ga koristim zato što mi nije teo da se učitam. I zadnje pitanje je koje su ti boje čarape, pita Veljko Tintor. Pa nemam pojma, veruj mi. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svideo ovaj video. Vidimo se u sledećem klipu. Ćao!